Nemoj, profesore, dobrodošli evo u drugu epizodu čuvenog nedeljnika za Srbe i njihove simpatizere. Kako Srbima leže respirator? Zvao neko za... Slušaj, znaš šta je Einstein radio? Evo, on je radio doslovno... E sad, Einstein može, a drugi profesori ne mogu. E, mogu i drugi profesori. Za respirator zvali su me iz Batajnice, iz COVID bolnice. Ja sam rekao, znate šta, ja imam i vermektin. Imamo svoj. I vermektin ja koristim. Ne, pa imam i od Nestorovića, što mi je prepisao dok nije bio političar, dok smo bili u dobrim odnosima. Se razlikuje vermektin od onda i danas. Pitaju me, čekaj prvo samo da ne zaboravim zašto imam bradu. Čekam kralja. Odlučio sam da se ne brijem dok prvo ovaj sada jugoslovenski kralj, nesretni Aleksandar, on nije kralj Srbije, dok on ne preda sve što ima za princa Filipa i dok ne krunišemo, znači ponovo uspostavimo srpsku kraljevinu i ne krunišemo princa Filipa, za čije tast gledali ste film Kitica milosti Cile Marinković, znači jedan slikar, jedan divan, pošten ekspresionista koji je u Parizu na osnovu samo boja kojima je opčinio Francuze uspeo da se održi decenijama kao umetnik. E, princ Filip, ja ću imati bradu verovatno dosta dugačku do tog trenutka, ali šta ću, nema brijanja dok ponovo ne sačekamo kralje. Dobro, ali respirator ima ekskluzivne vesti. Vi sad imate vesti iz Moskve i Vatikana, je li tako? Da vam šta kažem, je, šta ja je glavna vest danas? Pa evo ovako, sretnem jednog prijatelja juče na ulici koji mi kaže, dolazi papa. Ja prvo se zapanjim, posle u meni proradi ono... Ja se izuo kad sam čuo. Ti se izuo. U meni proradi ono, da kažem, srpsko-hrvatsko srce i ja počnem da recitujem Santa Maria, gracia plena, ora pro nobis, mater noster, amen. Ja, ugledaju me ovi ljudi okolo. Bilo je tu i nekih Srba, uglavnom su bili Afganistanci, ovi što voze autobuse po Beogradu, ali dobro, sad. I ja kažem, reku, izvini, ja ti jesi mi prijatelj, ali mislim, draža mi je istina od prijateljstva, ja moram da se uključim na Kaša Hroniku. Uključim se ja Kaša Hroniku, kao stvarno, pazi vesti. Porfirije je otišao u Rusiju da traži dozvolu da pozove papu. Strašno, to je prva vest. Druga vest je da su Rusi rekli kako da ne, pa papa je naš, mislim, još je Katarina druga plaćala, to je u 18. veku, jezuite napravila im koleđ i tako dalje, jezuiti, oni su, i to postoji film u oktobarskoj revoluciji, jezuiti ruskom narodu, delili čorbu, krompir i tako dalje sa svojih tih imanja, ali vino iz Toskane nisu delili, dobro, ne može sve i ostalo gde sad pijeni revolucionari, radnici, proletari, nego samo hrana. I oni su, jezuiti u stvari sada zauzeli Vatikan. Znači, ko je postavio papa Franju? Pa, Rusi. I sad, sledeća stvar, pitanje papa, pa papa je rekao kako da ne, vrlo rado u redu, ali kaže imamo jedan uslov, to je, kaže Porfirije koji citira Irineja, koji citira patrijarha Pavla, koji citira patrijarha Germana, koji citira one prethodne patrijarhe, kaže sve u redu, međutim, da papa ide u Jasenovac. Ja, da će da ubiju papu, ovo ono, to je ipak bio logor, neće to, nego da pokaže da ima sućut, jeli, ili srpski compassion sa sa novosrpski, pošto sa svi govore engleski, ovi omladinci, i tako razgovaraju sa svojim omladincima iz Albanije. Svi oni pričaju, mislim, u stvari, srpski, engleski jezik, kompjuterski, kaže u redu ide papa u Jasenovac. Znači, papa će doći i papa će zajedno sa ići u Jasenovac, zajedno sa našim
patrijarhom Porfirijem. Eto, to je vest. Kad će se to desiti? To će se desiti već u septembru mesecu. Eto. Tako je to rečeno. Zna se datum, jel? Datum još nije ovaj određen, jer papa loše stoji sa kukovima. Ona može, znaš da ima ono, krene dobro, levo. Dobro, ali septembar po starom kalendaru. Krene levo, pode desno. To ćemo da držimo u tajnosti sve dok papa ne dođe, onda ćete saznati do oktobra. Saznat ćete datum. Pa čekaj, oktobarska revolucija je bila u novembru, znači to je tu negde. Septembar, to je ovako za javnost. Ali ne šalim se. Rusi naredili Porfiriju da zovne papu, papa pristao, uslov Jasenovac, sve dogovoreno, eto to da znate. To znači, ovako jedna vest, evo, i predlažem odme i naslov, papa dolazi u Jasenovac. I Beograd, ne? I Beograd. Bilo bi previše u reči. Ide prvo u Jasenovac, pa u tim redu, papa dolazi u Jasenovac i Beograd, pa prvo mora. I sad, naravno, naša radost nema granicu. Kao Srbija. Kao ni Srbija. Da, neki su shvatili bezgranično Srbije do Tokija, a drugi imaju drugo tumačenje. Ajde, dobro, vidjet ćemo sad. Da. Dobro, profesore. E, pitaj sad nešto i izazovi. To je stvarno ekskluzivna vest. Ekskluzivna čak vest. I ako nije tačno, profesore, fenomenalna vest. Ne, ekskluzivna vest je čak i za Vučića i za Dačića. I oni ovo ne znaju što sam sad rekao. Pa rekao im je Porfirije, njima je tetka ista. Pa jeste, ja, pa ti sve pričaš svom bratu od tetke. Ne? Pusti to, najviše kriješ od ne, familije. Ne, moj brat od tetke umro na porođaju. Pa dobro, ima spirit box, ima ono, danas imaš moderne sredstva, razumeš, za komunikaciju sa tim što su se odvojili od tela. Ne, ništa nas ne može sprečiti. Ovo je pravoslavna zemlja. Kakve su reakcije na naš novi magazin Respirator? Je li zvao neko? Slušaj, to je toliko razgrabljeno da sad već četvrta generacija čita. Četvrti broj se čita, iako nije napravljeno. Četvrti broj se čita, a štampano je četiri broja, tako da je u pitanju već četiri na kvadrat, 16, to nećemo. Čoveče. Čekaj, to je vrlo je loš časopis. Pogledao sam danas NIN, sad to je interesantno. NIN u stvari nastava nije se kupio, naravno, i vidi. Bilo mi žao, ali kupit ću, evo, obećam. Obećam. Da ću ti, ali rublje imam neke, pa kupi za rublje, molim te. Može za rublje. Pa to rublje ima zlatnu podlogu, bre, rublja glavna valuta. Na niko... Timofejev, jel to zvuči vama ruski? Meni ne, njemu da, on zna poreklo. Meni to zvuči, kako bih rekao... Ukrajinski, ne? Ukrajinski. Džingis Kanovski, čoveče, bre, taj Džingis Kan, to je bila ličnost, bre. To je bila neka zver, profesor. Pravo da ti kažem, ne, meni je žao Staljina, on je celoga života imao kompleks Džingis Kana. Dobro, Putin to već nije ni blizu. On nije pomerio front za dve godine, ukrajinsko-ruski front sa... Putin pobedio, što ste pričali, čoveče? Putin pobedio sa 120%. Pobedio sebe. Pa on je... Dobio je više glasova nego što je dobio. Više glasova nego što ima jezika. Pobedio sebe. Pobedio sebe. Putin pobedio sebe. Ne, ali... I tenkovi su u Moldaviji, nisu. Izvini, ovo za ruske izbore, to su lažni rezultati, 88%, pravi rezultat je 100%. Ja znam, to je takođe, ne samo iza Kaša Hronike, nego... Gledali to... ste mi ove, u trojicu. Nestorović ovako stavio Z na majicu i rekao 100%. E, molio me jedan čovjek na Terazijama, trči danas za mnom i viče Toronto, Toronto, nemojte više, kaže, preterali ste i Bogu i ljudima sa tim Nestorovićem. Pa je rekao, nije do nas, to je iz kosmosa zrake. Nije do nas, nego do Nestorovića. Pa što se on petlja u politiku? Pa dođe na tapet. Umesto, je bio dečji lekar, pa je to malo. A nije dovoljno, jel da? Pa onda nije. A, e pa onda,
Molim lepo, što se javno radi, to se javno i kritikuje. To ljudi moraju da ovde da naviknu. Da pazite, ovde kod nas u Srbiji, i to još od Miloša Obrenovića, vlada takozvana totalna demokratija. Znaš šta je totalna demokratija? Znači svako, svakog cinkari javno u kafani, na ulici, u porodici, u snu govori i nema tajni. Prema tome, prijatelju, ako si se odlučio za politiku, ima da trpiš na narodnu kritiku. Politika, kritika, to si ide. Dobro, što ste rekli za NIN? Evo, nismo ga poneli, ali analizirat ćemo idući put, ali šta vam je prvi utisak? Idući put neće izaći više, to je poslednji broj. Ali ne... kažu ovi čitaoci respiratora da sve što kažete treba naopako da se čita, to je suprotno. Kao pop. To je kao crpio. Kao radar. Radar na obe strane, tako. Da, reklamiramo radar, nema veze. Ali je, stvarno, radar liči, gledao sam posle našeg razgovora, ponovno, liči na bilten neki. Provincijski list. Na bilten. Pa da. Ja ne žive u ovom vremenu, čoveče. Čekaj, mnogo je bolji bio NIN sa istom redakcijom. Nego ovo što su sad ko imali slobodu i para. I dizajn je neki, nemam pojma. Tako staromodno sve. Pa znaš u čemu piše NIN? Pogledaj naslovnu stranu NIN-a. Naslovna strana NIN-a, to su sad oni ostavili duh tamo koji su izgubili kad su prešli u radar i nemaju ga više. A u NIN-u se kaže, Pantići, to su kumovi od Vučića, napadaju Vučića na prvoj strani. Jer to je dogovor. Razumeš? Kako bih rekao? Da ih Vučić zamolio, ne? Pa ne, gledaj, aj sad ozbiljno. Vidi, NIN je ruska ispostava. Rusi ovde drže vlast. Vučić je engleska, kao i Milanović. Pa vidite šta se dešava u Hrvatskoj. Da blokiraju potpuno Engleze, izbacuju iz vlast. Upravo zbog dolaska pape. E, da analizirate Hrvatsku. Šteta je da ljudi ne čuje, a ti si, a i ti si počeo. Pa ja bi sekao, samo bi sekao. Dobro. Ne, Hrvatska me posebno interesuje, ima puno žena koje vas vole, a iz Hrvatske su. Ne znam kako je to vezano. I šta ću ja sada kažem? Kažite, analizirajte situaciju, šta je s Milanovićem, Milanović je u nekoj krizi. Da završim samo u vezi NIN-a. Vidi, ovo je jako bitno. Da ljudi shvate kako funkcioniše sistem, pa inače ne mogu da se snađu, čoveč. Pa vidi da su ljudi potpuno izbezumljeni, deca beže, a ovi starci glasaju za Vučića, ja nemaju nikakvu drugu ideju, a srednja generacija krade i pokušava da se ubaci u korupciju. Na šta liči ova Srbija, bre? A zato što ne znaju kako funkcioniše sistem, što je vrlo bitno. Recimo, a to se vidi na NIN-u i na radaru. Znači, NIN, to je ruska instalacija, i oni mogu da kritikuju Vučića jer on je engleska instalacija. Ali kad ti iz NIN-a, isti čovjek, pređe u radar koji je englesko, anglosaksonska, engleska instalacija, ti više ne možeš da kritikuješ Vučića. Pa nema u radaru jedna reč kritičko Vučiću, pogledaj ceo bilten. Nema jedna jedina reč. A NIN nastavlja da kritikuje. Uzeli ste mi reč tu, bilten. Bilten. To je... Eto to, a samo da kažem još za Hrvatsku, pa ti ona pitaj što ti srce želi. Pa to što budete rekli, ja ću da pitam. To što pitat ću opet. Opetovat ću. Ne, šali se, vidi. Imaš, Milanović je engleski čovek i Plenković je ruski. I to smo rekli već više puta. Sad se vidi da se radi o ratu. Jer ako papa, pazi, pa to su pitali papu ovaj kardinal Kazaroli, ovaj što muva se, kaže mrtav. Nije on mrtav, on je duh tamo, pa ne možeš da umreš u Vatikanu, čoveče, oni veruju u vaskrsenje, to su hrišćani. I ovaj, i on pita ovog papa Franju, dobro, kaže, papa u redu, a kaže, naljutit će se Hrvati, kaže, baš me briga za Hrvate, oni me i onako ne vole. Pazi to. Kad je to rekao? Pa sad, juče. Kaže, oni me i onako ne vole, a ja moram, kaže, da pomerim tu granicu, da uključim Srbiju, kaže, u pravo hrišćanstvo. Oni tamo, kaže, to neka seljačka crkva, kaže, oni se tamo svađaju, ne briju se. Prljave mantije, kradu, kaže, to ne može. To tako ne ide. Moramo, kaže, to da civilizujemo. Tim rečima. I šta je sa Hrvatskom?
Pa vidi šta je sa Hrvatskom. Milanović će dati ostavku da bi mogao da bude, da bude predsjednik vlade. Međutim, neće nikad biti predsjednik vlade. Ali engleske gazde su se dogovorile s Rusima da potpuno predaju Rusima Hrvatsku. Englezi... U stvari, ko ne zna, ko ne zna da objasnimo šta je, u čemu je što. Da Milanović, u stvari, Ustavni sud je zabranio da, šta, da se kandiduje za... ispred svoje stranke, jel? Pošto je predsjednik. Ne, vidim da si obavešten kao istraživački novinar iz Kanade. Gledaj se, slušaj. Pa ja ne. Onako, pa ne letimično, pa ne. Radarski onako. A čitaš radar, onda u redu, oprošteno. Ne. U radaru tako tumače, ko ti... Vidi, ne može on kao predsjednik države, ne može da se kandiduje, on je na stranačkoj listi. Kad si predsjednik države, ti predsjednik, ti ne smeš da budeš ni predsjednik stranke, ništa po ustavu, svakom ustavu na svetu, jer si onda predsjednik svih građana. Predsjednik države ne, predsjednika države ne bira stranka, nego narod. Osim u Srbiji. Dobro, kod nas ne bira uopšte, nego se kaže narodu ko je predsjednik samo, a onda posle se raspišu izbori da se to pokrije istorijski, da kaže. Narod je hteo. Narod ovde ne zna šta hoće, potpuno je dezorijentisan. A slušaj samo ovo, i sad u čemu je što? Cijelu tu englesku liniju u Hrvatskoj ruše. Ruše, Rusi uzimaju cijelu Hrvatsku. Ovaj će da da ostavku, da se kandiduje i posle to neće biti premijer, stranka će da se ospe na pola, eto to. To je kao što je premijer Ivica Dačić. Jel on ovde nastupio premijer i tako je na posljednjim izborima nastupio. Izgubio je polovinu svih glasova, to kao premijer, i u stvari danas sutra ugasit će mu stranu. Nema gotovo. Tako da, to je šifra. A ovde nije, znaš zašto papa je rekao, ne mogu, kaže, dok je Ana Brnabić premijerka Srbije, ja ne mogu da dođem, nema smisla da me... dočekuje Hrvatica kao premijerka Srbije. To mora bude Srbi. Papa rekao, održe im lekciju. Jao, kaže, kud to, kaže, nismo znali da je ona. Nisu znali da su je tetke sa Krka. Su ostrva Krk. Ma, nisi. Ali dobro. Hoću da kažem, Hrvatska menja sad političku strukturu u korist... Kako potpuno... Hrvatska će, kako će gledati na posetu pape Beogradu i Jasenovcu? Pa kako će gledati ako mu da ruska cela Hrvatska, kao što će biti posle smene Milanovića i likvidacije... Znači, Beograd je Hrvatska ruski. Pa mislim... Ovo je ruski papa, Franja. To je sve jedna... Kako bi... Pa poveži to što je 22 godine su jezuiti bili plaćani od Rusa. U vreme kad ih je papa ukino. Klemen 14. Kad je papa ukino plaćaju ih Rusi, napravili im tamo koleđ u Sankt Petersburgu i tako dalje, sve do danas. Nije lako bilo dovesti ruskog papu. E sad, pazi ovo, to nije jezuite, nije primila ruska crkva. Znaš ko je bio, ruska crkva, u stvari vlada KGB-a, a znaš ko je bio baš direktno papa KGB-a, Vojtila? Papa, ovaj, što je učestvovao u slomu Sovjetskog saveza, Vojtila. On je bio ovaj Poljak. Pa posle toga su doveli nacistu, to je ovaj Ratzinger, koji je otišao u penziju kad je obezbedio da dođe ruski papa Franja. I to je to. Pa šta će Franja kod Fidela Castro? E se pogledaj, Fidel Castro, Kiril i Franja. Sede zajedno i priče. Ateista, ruski pravoslavac koji nema ništa sa ovim koji su izdali veru, mislim, katolicima, i šef katoličke države, nastale valjda 925. Pa Vatikan je, to je država od pre neki dan. Oni i Albanija su nastali, Albanija je nastala 926. kao država. Ne, pardon, Grčka je nastala 926. A Vatikan 925. kao država priznata, a Albanija 922. Eto, niko ne pa ovde. Jedino u stvari, jedina prava država to je Turska. Jedino su Turci imali neku ozbiljnu državnost, a dobro, preko Srba i preko Vizantije.
neverovatno šta se dešava u našem svetu, ali ovo sa Hrvatima meni je vrlo simptomatično, jer u stvari da bi Vatikan prodru u Srbiju, oni moraju Hrvatsku da rusiziraju, da daju Rusiju. To je opšti dogovor. A Englezi, ako su u Brixu, pa ne mogu da imaju predsjednika Hrvatske. Jeste izašli iz Evrope, jeste jer Hrvatska u Evropskoj uniji, e pa nek smo li vas lepo. Eto, to su pravi razlozi. Mislim, to tako zaista funkcioniš. Ja se ne šalim. A naši ljudi o politici znaju samo ono P, ali koriste na početku neke druge reči, ne na početku reči politika. To je ovako, profesore, filozofske, analitički, sinteza. Jezik je algoritam svesti. Znaš što je algoritam? To je način na koji ti nešto rešavaš ili dolaziš do svesti. Algoritam svesti. Znači, to jezik je algoritam svesti. Znači, ti svest, ona ima neki cilj, a jezik je algoritam, znači način na koji ti dolaziš, to jest na koji tvoja svest dolazi do toga cilja. To je, znači, jezik je algoritam svesti. Dobro, ekskluzivna vest respiratora je, dakle, Papa dolazi u Jasenovac i Beograd. Šta još imamo od informacija koje bi ušle u ovaj naš magazin? Imamo, Nedeljnik za Srbe i njihove simpatizere. Znaš ko je Dalibor Purhmajer? To je jedan divan čovjek koji ovdje ima Vetsku akademiju u Beogradu. Pojavljuje se, ali nije u fokusu pažnje, zato što je ovdje politikanstvo jedino što se prati, pošto je to reality, reality kultura srpske napredne stranke, potpuno subkultura. E, on je interesantno ispričao jednu legendu o Savitri. Inače se bavi Vastu. Znaš što je Vastu? Vastu, to ti je Feng Shui, ali indijski. To, znaš, kao što je recimo Juju magija. To je, svi znaju za Vudu, a niko ne zna za Juju. Juju, čoveče, to je Vudu. Magija. Puši se. Oni proizvode temperaturu, recimo stoji čovjek i on preko džu-džu se stava. Kako se onaj kuvani mozak, da? Encefalomalacija. Encefalomalacija. To je srpski mozak. To što sam čitao, ne smijem ni da kažem, recimo... Pa recite u poverenju, nek ostane među nama dok se ne raziđemo. Da, endemski encefalitis. Znaš šta je to? Gledaj, merena je temperatura mozga Crnogoraca, posebno na Cetinju. Početak obećava u Nišu. Posebno u Nišiću, posebno u drugim krajevima. Berane, Rovca, to, mislim, znaš ko je sve iz Rovaca? Iz Rovaca, Matija Bećković, Milovan Đilas, Vladimir Rolović, one što su gubile Ustaše, i Veljko Vlahović. To su ti sve Rovca. Šta, ključa i pa mozak. Pa pet kuća. Ključa. Mozak ima temperaturu 40, ne ivici koagulacije belančeka. Belance se uvatilo. Sve belance. E, to ti je, to se zove endemski encefalitis. A sad još jedan pravi podatak, doduše sa Korčule i Mljeta. Vidi, na Korčuli i Mljetu stanovništvo ima temperaturu 37,2 normalno. To im je normalna temperatura. Ali to se krije, to se isto krije. Pa čekaj, znaš odakle je ovaj, ko je u stvari živeo na Korčuli, Mile Dupar, lički astrolog, otišao na Korčulu, povišena temperatura i to onda svi se oblaci razvijaju, lakše se gledaju zvezde. To nije u vezi, nije bitno. Malo nadrealizma. Znaš da ima nekih kojima se svidela Kitica Milosti. Tako jao, kaže... Daj da ih slikamo. E, ali je, 9000 pregleda, nije malo. Da, nije tako malo, to je zato... Jel Cile zna, jeste mu poslali? Kako ima on, pa da, dao sam mu ja na disku, kako da ne. Ne, zna za ove preglede, za ovo. Jao, to ne znam, pa ja nemam njegov mail, znaš, imam samo ovaj... Imam neki telefon, pa pošto je bio u Parizu, nismo se dopisivali, dugo ga nisam video. E, ali da kažemo za Kiticu, rekli ste mi da je snimano u vašem stanu. Pa da.
To je taj... Mislio sam da napravimo razgovor sa gledaocima, ali... To naš stan, znaš kad kažeš naš stan, a ja znam, mislim, kako smo mi došli do tog stana. To je stan u Makedonskoj 32 iznad Grmeča, gde smo mi stanovali, a stanovali smo tako što je prva proletarska i komunisti ušli u Beograd. A to je stan jednog bankara pre drugog svetskog... Koga ste streljali? Rosenberga. Pa nismo mi, nego partizanski prijatelji Nemci. Koji su to uradili, unapred oslobodili stanove za proletere. I onda je tu stanovo ruski poslanik. I moj otac je došao iz staroruskog poslanika odatle, a oni su to poslednje veče koje su bili, polupali sve čaše po stanu, nisi mogao da uđeš unutra od stakla. Eto, tako smo mi došli u taj stan koji, ne mislim... A čekaj, vi niste bili rođeni još? Ja nisam, ne, pa radi se o 45. godini. Vi ste sad čekali da pokupe srču. Ja sam sad čekao da očiste stan. Ja sam rođen 52. i to u, zna se gde, Dragiše Mišović. Pa nije bilo drugo, to je bilo glavno porodilište. Ono prethodno su saveznici. Savski venac? Saveznici, pa to je Savski venac. To je Savski venac i celo deljenje Savski venac. Zato je Bošković, ovaj od ove Dane Drašković, brat. On je bio za nekretnine na Savskom vencu, zato je prošao onako na Ibarskoj magistrali. To je bilo strava, mislim, šta se tu radilo. Hoću da kažem da je krajnje vreme da mi predamo u stvari ruskoj mafiji državu celu i na taj način, evo ja ću razgovarati i sa Nestorovićem i sa Pavićem, ja mislim da oni neće protiv toga imati ništa, jer u tom trenutku počinje zakonitost. Pa ruskom mafijom vladaju matematičari. Dakle, maksimalna kosmička zakonica, matematika je generička u odnosu na stvarnost, ona uređuje kompletnu realnost, a da ne uredi Srbiju. To nam je jedina nada. Inače, ako ostane ovi zapadnjaci, ovi demokrati, ovo će biti sve veći haos. Evo danas u Skupštini, ne može da se sastavi Skupština, a mi istakli to, Rusi nam se smeju, ne, ljudi nisu ni svesni ovde, da Rusi nas zovu ruski cigan, Srbe. Jer prave o nama tamo kao Mujo i Haso, ono glupi Mujo pita Hasa nešto, pa onda Haso odgovori... Tako su Srbi u Rusiji, to smo i poslali ovaj... Kako da ne? Znaš zašto? Zato što je ruski narod dosta politizovan i oni imaju jako mnogo političkih viceva. Većina tih političkih viceva, ruskim ciganima, to su Srbi. Pa mi tvrdimo da smo mi mali Rusi, to tvrdi Zapad, to svi tvrdi. Mislim, katastrofa jedna, ljudi naši nisu svesni da se oni s nama u stvari zavit lave. Uopšte, nas Rusi ne uzimaju... Dobro, šta vi mislite o Rusima, recimo? Šta su... Ja mislim o Rusima pojedinačno. Osim što piju. O Tolstoju mislim sve najbolje. Idemo redom. Idemo pojedinačno. Doći ćemo i do Putina. Doći ćemo i do Putina. A Dostojevski? Koga više? Vidi, Rode, ruski narod ima ideju svetske dominacije. Što proističe iz toga što su ogromne površine zemlja. Oni su u stvari najveća zemlja na svetu. Ti ako mozgom pokriješ tu ogromnu zemlju, shvataš da ti u stvari si deo naroda koji vlada praktično trećinom planete, odnosno kopna, pa šta preostaje drugo nego da se sve ovo drugo izniveliše i uključi. U celom 19. veku svi Rusi su uređivali svet. Svi, pogledaj, mislim, čak imaš i to sam rekao, Oblomov roman Gončarova, koji govori o tome, o jednom strašno lenom plemiću, 100 strana on leži u krevetu, ne može da ustane, ali ima ideju da kad bi ustao i kad bi seo za 100, on bi napisao knjigu da svim ljudima bude dobro, svuda na svetu i da konačno reši. Ne može da ustane. Ali stalno zaspiri, Zahar sluga ga budi da jede, kaže, ne mogu sad Zahara kasnije, ne mrzi ga da jede, pa to je genijalno. U istoriji pozorišta ima neki Jevrejnov koji je i simulirao svoju smrt, pa je se cela Moskva dolazila se oprosti od njega, a on u stvari pravio pozorište. Tako se radi. Pa to je talentovan narod, čoveče, beskrajno talentovan narod. I oni su ti koji će u stvari
Oni su već zauzeli sve. Evo, Terazije, samo ruski se čuje na Terazijama, zauzeli su Terazije. A ne, imaš sad već restorane i kafiće u Beogradu gde isključivo sve na ruskom. Ako ne znaš ruski, nema zlatnu rublju, ne znam šta, možeš dobiješ čašu vode, i to je to. Razumeš? Jer normalno je zapravo Grenel danas, znaš ko je Grenel, to je Trumpov onaj ko je... Ej, sad on objašnjava zašto je generalštab dat. Pratim ga na Twitteru, on je inače homoseksualac. Mislim, nema veze šta je Ana Brnabić, mislim, šta je bio ovaj, ni Aldous Huxley, nego onaj drugi. One što je pisao sliku Doriana Gray, Oscar Wilde, sve su to homoseksualci, nema ti protiv njih. Znaš, a drugo pitanje šta bi bio Adam da nije bilo Eve, to isto treba pitati. To niko ne postavlja. Ni sa njom. Niko ne postavlja to pitanje. Sumljivim je i sa Evom. Jao, najbolji mi je Terzin koji kaže da celo čovečanstvo, znaš, žene one imaju ove XX hromozome, a muškarci XY hromozome. E sad, kaže, genetičari su ispitivali od koliko očeva je čovečanstvo. I ispostavilo se da taj jedan hromozom, da on isti u svim rasama, mislim, dakle da je celo u stvari čovečanstvo od samo jednog jedinog oca, od tog Y hromozoma koji je zapravo Adamov. Čovek genetičar, ozbiljan, profesor embriologije, genetike, evo to priča, to je sjaj. Meni se to, zaista mi se dopalo jer vidim da je čovek iznad činjenica, da ne mogu da ga zbune nekakve naučne, na neki naučni podaci da to njega ne zbune. Da utiču na njegovu mišlju. Da utiče na njegovu veru. Da. Simpatično. Šta još imamo da kažemo za ovaj dan izuzetan? Jeste završili sa analizom Nina? Šta pa, znaš kako, ja ne, samo sam gledao naslovnu stranu, nisam ja otvarao njim, čekao sam da ti kupiš, vidim aj, kako super, se štedi. Ma ne, znam ja, kod vas je kriza u Americi, u Kanadi. Ma, slab nam je dolar, da. Slabo vi to, znaš. Slabo vi radite. Fantastično. Eto to, kad dođe papa, mi ćemo onda da vidimo u stvari... E, da to se... nije ekumenizam. Ne, brate, to je priključenje Jasenovca u Srbiji, pa to je ideja. A kako ćeš doći do Jasenovca, malo ćemo da napravimo put, pa oko puta. Sada ću ti da vidiš šta će bude s Hrvatskom. Imamo i ono brčko, ono. Pa ne, čekaj, ako Rusi pobede u Hrvatskoj, a ovde su valjda već pobedili, ono, mislim, govori se ruski u Beogradu, najnormalnije, ja ne znam, ne znam kuda to vodi, ako ne Srboslaviji. Nema Jugoslavije više, to je iskompromitovano, nego Srboslaviji. Rusoslavije. To, čekaj, to je kodno ime, to je konspirativno ime. A dobro, a šta kažete za ove, ajde, nećemo Nestoroviću, ali ovi njegovi suparnici, ovaj bivši general NATO-a i ovaj, što su sada slikali se na praznom crvenom trgu, šta je? Da, pa to. Kako vi tumačite njihovu funkciju, oni se hvala jer su primljeni tamo. A vidi, njima je šef Lepović. Mi se raspala na englesku frakciju i rusku frakciju. Ljepović, pošto je ruski agent, on je ostao čovek sa ovom većom, da kažem. U Londonu. Pa da, pa nešto u Londonu i u Beogradu je isto to, ne? Ne menja on funkciju u Beogradu. Hoću da kažem, i onda ova veća frakcija pod njegovom vlašću, a ova frakcija će dalje da se cepa na američko-terorističko-komunističku liniju Pavićevu i na ovaj... kafansko-srpsko-bezbednostnu liniju Nestoroviću. A ovi se cepaju na Šipovo i na šta još? Nema, to je pojedinačno, a to sa Šipovom to ne utiče na ove ostale. Oni su svi ko jedan. Da, on to sam priča. A čekaj, šala na stranu. Zašto Elon Musk ne bi došao ovde i onu fabriku iz Nemačke koju su mu zapalili, to znaš, prebacio u Srbije. Dobije džabe vodu, pa nigde nemaš te uslove. Mislim da će se i to da... Možda ne zna. Rečeno mu je. Pa da, ali Amerikanci sele nemačku autoindustriju u Ameriku.
Što bi oni dali Srbima bilo šta, ako odlučuju? Nemačka će biti drugi Alžir, tako nešto drugi. Pa ako se pomera taj poli tom po Milankoviću, tamo će se vidjeti da budu ovi Arapi što idu sada. Nama dobro. Ne, ozbiljno mislim da će, da će ovde u stvari, gledaj, ovo što se ulaže u generalštab, Grenell, to je ta američka vojno-ruska linija. To je Grenell. Grenell je Trumpov čovjek. Oni dobiju šta? Vojni objekat generalštab. Sve se slaže ko u ludnici. Nema nije to pod zaštitom države, ovaj pod... Tu jeste pod zaštitom. Pod zaštitom bi bilo države kad bi bilo države, da. Koje države? Pa nije Srbija država, nema granice. Ne, tako ne znači. Srbija nije država, Jugoslavije nema. Koje države? To se znači, zove bude zavod... Romska ona republika, ili kako se zove, Vlaška? U Nišu. A da, hoće da, da to pocepaju to. Beli Romi, pa Srbija ide u dezintegraciju, ali će privremeno to biti ovaj, zaustavljeno, jer nema potrebe. Razumeš, Srbija ovakva kakva je, ona je idealna eksteritorijalna zona za mafiju, za pranje novca, za agente, za, za turiste, avanturiste svih vrsta. I to će biti Beograd kao centar, a možda se šeta i po Srbiji, ali uz NATO pratnje. Neće moći tek tako. A Kinezi, što kopaju sve živo brda, odnose i planine? A ne, Kinezi se uklapaju. Pa, kad bi mi ušli u Evropsku uniju, Kinezi ne bi mogli onda da rade to što rade. Zato ne može Srbija da uđe ni u Evropsku uniju i to je rekao Pavić da mu je rekao Vučić. Kako je Vučiću je ko rekao? Vučiću je rekao. I da li se Vučić izvukao ili je on još mu je u pitanju njegove egzistencije? Ne vidi, on se, on jadan politički se on u stvari izvukao. Jer sad su za njega... On se politički sa njegovog stanovišta super bori, jel? Pa ne može biti bolje. Svima kaže da i sve čini svakom. Ne vidim zašto bi protiv njega onda neko bio. Evropi je rekao da za Kosovo, Amerikancima je rekao da za generalštab, za litijum, Rio Tintu, Rusima je rekao da za šta god hoćeš ovde, NIS, Kinezima je rekao profesore, da... Evo, profesore, zar ne može šta? Ovde milion ljudi da lupi u sto? Kaže da bi se pomerilo tlo. Zar ne može, kako je 1804. pre toga bila seča ovih knezova, jel? Ko su bili ti knezovi? Bili su neki bogataši, tako? Zar, znači, šta treba u Srbiji da se desi? Znači, treba neka seča knezova da bi se probudili. Ti nikako ne shvataš, sad izvini stvarno, ali vidim da to ni drugi ljudi ne shvataju, da ovde vlada ruski operativni centar koji, ma, koji je nadređen... Pa dobro, vladao je i ranije. Pa ne znam, ali kad Rusi kažu, onda će svih 6 miliona da lupi, da lupi rukom, a dok to oni ne kažu, neće da lupi niko, a nisu rekli. Pa Boca Kačenko brani Vučića, valjda vidiš. Ne da ga brani, nego ono zavljaju. A to kažete da je plaćen za to. Pa dobro, pa ne, on bi ga branio i bez plate, ali Vučić, ajde, da bude lepše, znaš, da se bolje osjeća. 30.000 evra dobija od Vučića. Znači, nema šanse da se desi neka seča knezova, kao što su Turci se zeznuli pa prekinuli celu priču. Pa seču knezova, pazi, Kučuk Alija, Mula Jusuf i, i ovi nesretnici, kako se zovu još dvojica ovih Dahija, Dahije i Karađorđe su svi austrijski špijuni i oni rade zajedno u stvari protiv knezova koji dobro žive, mir, najnormalnije daju Turcima deseci, ne, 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 koji problem postoji u Srbiji, nego Austrija diže Srbe protiv Turaka, to ne ide lako, jer knezovi neće. Šta će još knezovi kad vide Karađorđa koji je došao obaveštajac, nema što kaže, pa za šta da gujede, što, što bi se oni dizao, oni ljudi ima. Znači, ne možete paralelu da stvarate pa nije, sadašnjeg vremena i tog austrijsko-turskog. Nije paralela, nego, nego je to istorijski razvoj. Razumeš? Jer, o, prvo, su, prvo je Karađorđe, odnosno Austrijanci, su dogovorili sa Dahijama seču knezova da bi mogo da digne Karađorđe ustanak, inače ne bi bilo ustanka. Znači, zavera. Pa kako nije zavera? Pa, izvini, jesi bio na Kalemegdanu? Pa pogledaj, pa vidiš dole, ti vidiš
autobus. Direktno, Kučuk Alija, ovaj starac Fočo i Mehmet Fočić Aga, oni direktno gledaju kroz kulu, gledaju austrijsku carinu na Donjem Kalmegdanu, znači to je ne više od 10 minuta hoda. Od ozgo dole deli Dahije od Austrije, pa šta ti to govori? A oni su protiv sultana. Pa s kim su? Mislim, stupteček je to je očigledno. A dole je austrijska carina, to je ova kapija Evgenija Savojskog, i dan danas stoji. To je bila carina. Drugim rečima, oni idu protiv Srba Dahije da bi omogućile ustanak. Znači, zajedno svi rade za Austriju. Karađorđe i Dahije, radeći za Austriju, oni de facto rade... To nisam razmišljao tako, znači da su Austrijanci izazvali seču knezova da bi pobunili narod, jel? Pa kako drugačije? Pa uvek se to radi, uvek znači, to je jedno. Znači, ko su ovde sada knezovi? Koga kao što su, recimo, Sadama Huseina, Madeleine Albright je bila ambasador u Kuvajtu i razgovara sa Sadamom Huseinom i kaže mu, nemam ništa protiv toga da osvojiš Kuvajt. I on čovek dođe i osvoji Kuvajt. Sve dalje znamo šta je bilo. Pa tako se radi, pa nema taj kažu način. Na Lakuša. Pa da, na Lakuša. To su radile. Dobro, ko su danas knezovi? Koga treba poseći da bi se narod pobunio? Nestorovića i Pavića, zna se, pa to su knezovi? Pa ne samo da su... Nemaju, oni ne izgledaju da imaju... Dobro, Nestorović kaže da ima, da je prodavao lek za rakije. Ima svašto. Ne, knjigu je prodavao. Ma uvozio je iz Amerike lek za astmu, pa skuplje prodavao u svojoj ordinaciji, pa zna se sve to. Da, to su ti... Ali nije... Banku za 12 para je. Gledaj, sada je narod potpuno, kako bih rekao... Anesteziran. Ne, i s jedne strane anestezija, a s druge strane atomizova. Niko nikom ne veruje. Razumem, totalno nepoverenje u državu, institucije, međusobno nepoverenje, nema. Da, znaš, da, rodbina se ne slavi. Ne možeš, pazi, kad ljudi na Kosovu su dozvolili da budu plaćeni od države da sebe izdaju, to je uradila Srpska lista na Kosovu, to su Srbi s Kosova. Ne samo oni, nego ceo sever Kosova. Oni dobiju plate da bi sebe izdali u korist Albanac. I oni su na to pristali i plaćeni bi, uzimali pare i izdali se i sad kao Nemanja Vučića. Čekaj, rode. Kako oni mogu sad protiv Vučića? I dalje primaju plate. Shvataš u čemu je ludilo srpske situacije? Što nema nikakvog načina, samo jednog, a to je ruski operativni centar. A, jesi vidio 100.000 ljudi kad je došao Putin? 100.000 ljudi, niko njih nije terao da tu izađu, nije bilo autobusa, nije bilo ništa, nego je došlo 100.000 ljudi ispred crkve, ispred hrama. Teleportovani. Da. Istih tih je izašlo kad je Rusija krenula oslobađanje Ukrajine. Razumeš? Onda isti tih 100.000 ljudi je izašlo i nosilo 600 metara dugačku zastavu rusku, je tako? Tako je. A pazi dalje. Ko je imao Z na majici? Zato ja kažem. On je taj knez Nestorović. Pa je nagrađen posle toga? Nagrađen je narodnom ljubavlju i ne samo narodnom ljubavlju, nego i glasovima onako usput. Nini, ovde ljudi ne razume, gledaj, znaš koja je struktura vlasti ovde? Ja vidim da ovde niko ništa ne zna, to je prosto neverovatno, a ja to što pričam vrlo precizno, a onda ljudi kažu, ludi velj, ovaj kaže nije normalno, kao Akaša hronika trvala. Gledaj, ovakva je struktura vlasti, to je ukršteno kao nervi. Kakva je struktura vlasti u Kini, sad ću ti reći potpuno suprotna struktura vlasti u Srbiji. Ruska vojna komanda, znači vojska je komandni centar, operativni centar je crkva, to su ovi što šetaju ulicama, a kontrolni centar je takođe crkva. Crkva kontroliše i naređuje KGB-u, a vojska kontroliše i vojsku kontroliše i vojsci naređuje GRU, to je Vojna ruska obaveštena služba, gde su ruski masoni, teozofi i tako dalje, i predstavnici u azijskoj i svetskoj vladi, gde imaju glavnu reč, jer imaju najbolju nauku i tehnologiju, najjači su vojno, vrlo prosto.
ali nisu najjači zato što su sileđije, nego zato što je ruska vojna nauka razvijela teslijanska oružja, koja su neuporedivo moćnija od onih drugih oružja koja su razvijana na bazi kvantne mehanike, na bazi relativizma nije razvijano ništa, to su besmislene teorije. Tako da to ti je situacija. Znači ti ovde recimo, kada vojska naredi nešto operativnom centru, onda kontrolni centar može da zaustavi tu naredu, da blokira i da pita centar, da pita centralu da li je to sve okej. A u Kini je obrnuto, tamo vlada crkva, tamo je komandni centar crkva, a ne vojska je operativni centar. A komandni centar je crkva zato što je grof Sava Vladislavić u 18. veku, on je razgraničio Rusiju i Kinu i tom trenutku on je pri Belom Lotosu, to je mandarinsko taoističko društvo, tajno, kinesko, koje se bavi u stvari ideologijom, filozofijom društva, političkom filozofijom kineske istorije i oni u stvari osete, pa onda pošalju informaciju, pa onda Kina krene u tom pravcu. Tako je, recimo, revolucija izvedena preko taoističkih, to je bio Chuan Lai, preko taoista. A onda preko taoista je isto tako izvedena i Kina, gde postoje dva sistema, komunistička partija na vlasti, a milijarderi i kapitalisti preko Deng Xiaopinga. To je isto ta taoistička linija. Dakle, u 18. veku grof Sava Vladislavić, on postavlja svetu misiju Svete Ruske pravoslavne crkve. To postavlja on starijece, one bre, jurodive, pa ne možeš ti sa taoistima tek tako, nisu Kinezi od juče. Znači, tako da je komandni centar u Kini crkveni, odnosno, jeli, taj koji de facto kontroliše KGB. A operativni centar je vojsko. U svoje vreme to je bio Mao Tse-tung, to je bio operativni centar i to je tajno društvo Crvenog Tonga. A imaš ekonomsko tajno društvo Zeleni Zmaj kinesko koje radi preko trijada. To je Xi Jinping, ovaj koji je sad predsjednik, on je Zeleni Zmaj. A stavili su njega iz društva Zelenog Zmaja, iz ekonomskog društva, zbog ovog Tajvana. Pokušavaju da bez rata uključe Tajvan, jer je tamo takođe Zeleni Zmaj, pošto je svojevremeno, kad je Kuomintang izgubio vlast i kad je posle marša od 10.000 km kineskog Mao Tse-tung konačno počeo da dobija jurisdikciju nad Kinom, jer je vlast nad ovaj Kinom, onda su pobegli ovi Kinezi, u stvari ovaj general, kako se zove, pobegao je na Formozu, on i žena, i tamo jedno 20 miliona Kineza, nije ni to malo, za njih 20 miliona, to je predgrađe Šangaja, znaš. Međutim, hoću da kažem, i onda oni su bili Zeleni Zmaj. E, tu je bila, iako on bio general, svejedno bio Zeleni Zmaj. Nije važno kakvu ti funkciju imaš u društvu, nego je važno kakva je tvoja funkcija u tajnom društvu, ne u javnom društvu. A ti možda budeš javno general, da budeš taoista. Ili da budeš, da kažem, ovaj ekonomski mafijaš, to su trijade. To je zeleni Zmaj. To je što si. Tako da, ti to kad gledaš, ti vidiš da u stvari Rusija ima ukrštene nerve. Znači, leva hemisfera, desna ruka, desna hemisfera, leva ruka, kao kod čoveka. Funkcioniše planeta na isti način na koji funkcioniše centralni nervni sistem u odnosu na lokomotorni sistem, recimo. Ili, a to je sistem koji oni primenju. Znači, kod nas je vojna komanda. A pogledaj ti našu zastavu. Kako izgleda naša zastava? Ide crveno, je li tako? Pa ide plavo, pa ide belo. A kako ide kod Rusa? Ide obrnuto. Kad obrneš zastavu, ali šta znači koja od tih boja? Šta znači? Rusi su nama i sugerisali ovu zastavu, da obrnemo njihovo i da uzmemo mi zastavu. To je tako bilo.
posle valjda San Stefanskog ugovora, nekog od tih ugovora u 19. veku. Ali gledaj šta je? Šta je crveno kod nas? Pa to je vojska. Znači, kod nas vlada vojska. I to ti govori u stvari o ruskoj komandi u Srbiji. Znači, ruska vojska je 44. došla vojska i promenila sistem, likvidirala Dražu, Srbe, sve kompletno i u veli komunizam. Pa ruska vojska, ni niko drugi. Nije ruska crkva, naravno, nego vojska. I sad pazi ovo, šta je plavo? Plavo je država, a šta je belo? Belo je duhovnost. Znači, kod nas je glavna vojska koja komanduje državom i država komanduje duhovnošću. Kao što vidiš da Vučić komanduje Porfiriju, pa to se vidi. To svi imaš na zastavi. A onda kad obrneš ovu rusku zastavu, tu ide prvo belo, znači duhovnost je glavna, pa ide plavo država, pa ide crveno vojska. Znači vojska, nema da vojska u tom smislu komanda. E sad, šta je uradila vojska? Vojska je onda unela u svoju strukturu duhovne institucije. E, na taj način se izjednačila sa crkvom. I sad je, recimo, borba crkve i vojske, sad trenutno u Rusiji. Neću to, Putin dobio 100%, 102%, koliko je dobio, nije to tako. To može on dobije koliko hoće. Ne odlučuje narod o tome ko će da vlada u Rusiji. Pa to bi bilo vam pameti pomisliti u odnosu na rusku istoriju. Naravno da ne. Mislim da je Putin završio svoje poslove koje je mogao da uradi vojno, a šta je on završio u stvari? Ne, nije on zauzeo Ukrajinu, niti je to bila ideja. Ukrajinu će oni da rasformiraju kao državu i to tako što će da utope u Evropu. Dakle, oni u stvari celu Evropu ekonomski spustio. Nemci su potpuno ekonomski skraćeni za sve viškove. Nemaju viškova. Jer Nemci su bili u jednom trenutku, pre ovog rata u Ukrajini, Nemci su bili ti kojima su svi evropski računi dolazili, oni su to plaćali, ali na taj način oni su širili svoje utice. E sad je to sve prekinuto i sad je u stvari ruski uticaj taj koji se širi. I znaš šta je sad plan? Sad ću ti reći, to isto znam preko Akaša. Nuklearno razoružanje Francuske. To je sad, Francuska ima neki suverenitet, jer, ne znam, Marija Kiri, Pierre Kiri, oni su bili nuklearci. E sad ide nuklearno razoružanje Francuske, znači, zato će biti u Francuskoj sve više pobuna i tako dalje, ovaj nesretni, što kažu, žrtva pedofilije, Macron, koji ima 15 godina, žena 40, jeli, pa se udala za njega, mislim, cirkus, e on, u stvari, sad jeste poslednji predsednik sa nekim ingerencijama suvereniteta Francuskog, sad će to sve da se svede na onaj dan kada je Aleksandar I. 1815. na belom konju jahao kroz Paris posle Waterloo, pošto je Napoleon Bonaparte bio poslat na Svetu Jelenu. To je to. I sad, ko to ne zna, on ne može da shvati Nestorovića i ništa. A još manje možda shvati zašto Milanović poludeo, pa neće da bude predsednik, nego hoće da bude. To su naređenja. A ništa on čovjek. On je predsednik, predsednik Hrvatske. Zašto bi on sad iz čista mira pravio nešto da bude, da ide na poslaničko mesto, da bi bio premijer? Zašto? E, zato što mu je naređeno. Nema tu slobodnih ljudi. To moraju naši da shvate. Ne postoje slobodni ljudi. Ti misliš da je Vučić poludeo pa dao generalštab Amerikanca, pa nije to u pitanju, niti u pitanju bilo kakva korupcija, ne to, nego u pitanju tvoja struktura mentalna, ti kad ne ispuniš naređenje, počneš da se treseš, osjećaš nesigurnost. Znaš kako te službe drže? Preko sinhroniciteta. Oni te uhvate u mentalnu rezonancu i ti u stvari emotivno zavisiš od onih impulsa koje ti šalje službe. I kad slušaš službu, ti si miran, a kad prestaneš da slušaš, osjećaš se nesigurno. To je jedan viši nivo etarske kontrole, nije to obična fizička kontrola. Naravno da ima fizičku posledicu na kraju, kao što znamo, i to se videlo i na kolegi filozofu Đinčiću. Da ima i fizičku posledicu. Dobro, evo, približili smo se
kraju ovog drugog izdanja Respiratora, lista nedeljnika za Srbe i njihove simpatizere, znači braćo Srbi i sestre Hrvatice, ovo je bio broj posvećen vama. Pišite nam, lajkujte nas i vidimo se u sledećem izdanju. Udišite respirator punim plućima. Respirator, što kaže, svi su, kaže profesor doktor Velimir Abramović, svi koji su bili na respiratoru su totalno izlečeni. Su respirisani. Respirisani. Profesore, šta za kraj možete da kažete još, ajde, 3 minute? Evo ovako, mogu prvo da vam kažem da reč doviđenja u stvari ne znači ništa, jer mi ako ne radimo preko kamere, radimo etarski. Ako ne radimo etarski, a može i to da se desi, radimo preko astralne telepatije. Znači sada pravimo telepatske online, ali online tele, na nivou astrala, slikovne stripove, časopise koji će vama da imputiraju slike u mozgu koje mi budemo želeli, a sad ću vam reći šta je. Gledaj, dogovor je svetske vlade. Mislim, znam jer sam prisustvovao dogovor. Gledaj, i može da se kaže, niko neće verovati. Ovo se, razumeš, ti kad kažeš da je nešto rekla svetska vlada, niko ti više ne veruje osim oni koji znaju za jadac, koji znaju da je to tačno. Dakle, svetska vlada je odlučila da Amerikanci ovde, znači ruska mafija, da preuzme Beograd, a da sve to finansiraju Amerikanci. Potpuno isti dogovor kao u doba Tita. Tito je dobio pare od Amerike za svoju komunističku partiju. Ruska mafija tražila sad pare od američkog teozofskog centra kome pripada Trump. Trump je taj, to je ta ezoterija o kojoj stalno pričam, Trump je proteže njihov i Trump je delegirao Grenela da ovde obavi zadatak, znači uzdizanja Srbije. Ovde će neverovatno Beograd da bude finansiran užasno u roku od nekoliko godina, bit će jedan od najlučuznijih gradova Evrope sigurno, ako ne i svet. Na jedan od najboljih suzdanja, to je ideja. Dogovor ruske mafije i američkog vojno-ezoterijskog ruskog centra. Eto to da znate i prema tome ne napuštajte Beograd, samo čekajte, ovde će da se deli, ne, kaže penzija, ne, to će biti bezuslovni prihodi koji će direktno preko vašeg e-maila da vam stižu na bankovni račun, imat ćete kartice sa ogromnim svotama i to se planira za Beograd. Eto da znate. Znači neka vrsta komunizma, profesor. Komunizma koji će biti zasnovan ne na veštačkoj inteligenciji, nego na čistoj srpskoj inteligenciji. Dobro, vidimo se. Ćao!